Dobrodošli u rad na brodu. Gle kako je lep dan. Septembar mjesec, vetar pirka, uživaš zelenilo, divota. Prosto ne možeš da se navikneš na zelenilo koliko ga ima. Pročačkao sam po prvih pet delova. Čisto da vidim komentare, šta se dešava. Hvala svima na divnim komentarima. I da, slažem se da je to jako interesantno životno iskustvo. Ne mogu da kažem da je lepo, jer nije bilo uvek lepo, ali da je interesantno, jeste interesantno. Da se nauči, dosta toga nauči se, ali ajde da pređem na komentare. Zdravo, molim te kada bude drugi deo opširnije priča o lekarskom pregledu, šta može da prođe, a šta ne može. Tipa, čula sam da ako neko nosi fiksnu protezu, ne može da prođe, ide na brod ili ako koristi koju terapiju, ovako. Dosta ljudi bilo na brodu koji su nosili fiksnu protezu, znači pretpostavljam da može. Što se tiče lekarskog pregleda, lekarski pregledi mogu da se zakažu isključivo u određenim, znači, ambulantama. Kad sam počinjao, imali smo prve lekarske u medicini radi, to su nam bili najjeftiniji lekarski koje smo radili, bili su čini mi se oko 10-11 hiljada, ali za to vreme je bilo wow, to je jako skupo. Došli bismo u 6-7 ujutru i zaokružili bi nam po kojim sobama treba da idemo, znači duvaš krv, znači kapacitet pluća, pa ideš na rengen, naravno rengen mašina tu uvek nikad ne radi, zašto bi tu radila, pa onda moraš da ideš kroz u neku drugu zgradu na rengen. Uglavnom do nekih 12 sati se sve to završi i do 1 sat već imaš svoj izveštaj, jel tako? I onda od svih tih strana koje dobiješ, šalješ tu prvu stranu koja je popunjena gdje je udaren pečat i lekarski važi 2 godine. Posle toga su nas promenili i išli smo u Medico Group ili Dr. Ristić. Tu cene variraju. Ja sam išao u Dr. Ristić iz jednog razloga. Prvo, nisu mi tražili silne vakcine. U Medigroup kad sam otišao, oni su meni tražili tamo i hepatitis B i hepatitis U. Sad nije poenta to, nego što te vakcine ne dobijaš tu, nego moraš da ideš na drugi deo grada, a drugi deo grada je gde nemaš ni parkinga, nemaš ničega, i onda ideš tamo, mlatiš se, što posle kad treba da primiš drugi deo vakcine, ti nisi tu, jer moraš da primiš u određeno vreme, a ti si 6 mjeseci odsutan, a 2 mjeseca si tu. I onda dok ti odeš, dok se ti vratiš, tebi vakcina ta već isparila, i onda te pošalju ponovo da primiš, i tako ideš u krug. Tako da sam ja išao kod doktora Ristića, tamo odeš ujutru, isto odrade sve preglede, popodne dobiješ izveštaj, pičiš kući, platiš oko 250 evra. Ja generalno u svom životu nisam imao nikakve operacije, nemam nikakve terapije, nemam ništa. Poznavam ljude na brodu koji su, naravno u godinama, 40, 50, 60, 70 godina ljudi rade na brodu bez obzira na godine. I imaju određene terapije i bitno da nosiš tu terapiju. Čak i kad ulaziš na brod, kad se ukrcavaš, ti popunjavaš još jedan formular gde naglašavaš koju terapiju imaš i koje lekove piješ. To pretpostavljam ima nekakve veze. Ja nisam merodavan što se tiče toga da bih mogao da vam kažem u sitne detalje šta prolazi, šta ne prolazi, šta može, šta ne može. Zato što osobe koje sam ja poznavao su zdrave. Ja, hvala Bogu, sam zdrav. Nisam imao operacije, nisam imao ništa. Tako da imam tu sreću da me Bog podario i da imam dobre gene i nemam nikakve, nasledne bolesti, osim da budem šećeraš, ali to ima veće, više je povezano sa tim što sam živčan nego što, nego sa ishranom. Ovako, dalje. Pozdrav, da li je kasno upuštati se u priču sa 36 godine krenuti od početka? Nikad ništa nije kasno. I iskreno da kažem, sve dok hoće da vas prime, idite radite. Kompanije ne gledaju koliko imate godina, kompanije gledaju da vi hoćete da radite. Polako i kod nas dolazi vreme gde više nije bitno da li si mlad, star, koliko godina imaš, bitno je da radiš i da odradiš ono za što si plaćen. Dobrog radnika je naravno teško naći, ali nije poenta naći dobrog radnika, poenta je naći radnika koji se dobro snalazi u okruženju kojemu je dato. Znači nisu svi dobri da budu kasirka, nisu svi dobri da budu magacioneri, ne možeš da budeš kasirka duša ako ne znaš da brojiš,
ne možeš da budeš magacioner ako ne možeš da potegneš. Znači, nekad nije ni do posla, nekad nije ni do čoveka, nekad jednostavno do toga da se to ukombinuje, da se čovek pronađe u tome što radi. Zato sam se trudio, recimo, kada imam određene ljude u svom timu, da vidim i da spazim koliko su sposobni i šta su sposobni da urade, da bih znao da ih rasporedim gde treba da budu, da bih izvukao najbolje od njih što mogu. Ko je razumeo, razumeo je, ne znam kako drugačije da objasnim. Ljudi će aplicirati za različite poslove, ljudi će konkurisati za različite poslove, misleći da su sposobni nešto da odrade. Ja razumem da određeni ljudi nemaju kapacitet da zadovolje, ali to ne mora da znači da su oni nesposobni, samo jednostavno nisu stvoreni za taj posao. Hvala za ovaj serijal, meni baš znači jer se spremam za intervju pa me drma trema. Niko me ne podržava u odluci, para ne znam da li ću imati dovoljno za odlazak, a reši da pokušam. Ne treba niko te podržava, niko te ni zna šta u životu neće podržati. Moje i tvoje oči ne vide isto. Moje i oči drugih ljudi ne vide isto. Ono što ti vidiš i kako sebe vidiš, ti to treba da pratiš. Jer zašto su određeni ljudi uspešni? Zato što su gurali i nisu slušali šta drugi pričaju. Recimo, ja ne mogu sad ljudima da objasnim šta ja vidim u svojoj budućnosti. Jer ja da mogu da objasnim šta ja vidim u svojoj budućnosti, ti ljudi bi bili tu gde ja želim da budem. Uglavnom, nemoj se oslanjati i nemoj tražiti pomoć od drugih i podršku za bilo šta u životu. Guraj ono što što misliš da je najbolje za tebe. Što se tiče novca, kada napraviš prvi korak i kada kreneš u sve to, veruj mi, naći će se. U životu, ako budeš sedeo i ako budeš čekao da ti neko nešto da, donese i da ti pomogne, neće ti pomoći. Ali veruj mi da kada nešto odlučiš i kada nešto želiš, da će te život namestiti da dobiješ ono što ti treba da bi tamo stigla ili stigao. Uglavnom, novca ni ja nisam imao, napravio sam prvi korak, otišao sam u agenciju, to sam već ispričao. Desilo se da mi je neko naleteo, da nije naleteo ja bih pozajmio. To što ti uložiš, ti ćeš to vratiti u prvom mesecu. Da budemo realni, jako je teško naći posao sa tom nekom lepom platom. Jako je teško otvoriti posao bilo koji sa 1000 evra, na primjer, recimo, da ti ulaganje 500 evra, ti ništa ne možeš da otvoriš za 500 evra, tako da to gledaš kao ulaganje u budućnost. Nebuloza je što si dao pare agenciji, oni ne smeju da uzimaju pare. Tako je balem bilo pre 9 godina kad sam ja išla. Sjajno je što pričaš kroz što si sve prošao, restoran je pakao, barem meni bio, a bila sam asistent. E sad ovako, sad treba ti meni da kažeš hvala. Zato što mi kad smo išli, da objasnim, svaka agencija koja je otvorena je plaćena od strane kompanije da pošalje članove posade na brod. S tim što smo mi pohlebni kakvi jesmo i onda te agencije, pored toga što ih kompanije plaćaju, one čak uzimaju pare i od nas. E sad, u životu je jednostavno. Hoćeš da platiš, ideš. Nećeš da platiš, sediš kod kuće. Znači, ja nisam morao da platim, niko mene nije terao da odem u agenciju da platim. Ja sam mogao da kažem, izvinite, ja neću da platim, oni kažu, super, nećeš ići. To je to. Ali onda mi kad smo došli na brod i kad smo počeli malo više da pričamo sa kompanijom i da komuniciramo sa Human Resource Managerom, oni su shvatili šta agencije rade u Srbiji, Makedoniji i Hrvatskoj i oni su to stopirali, onda si ti otišla i nisi platila. Tako da, to nije nebuloza, nego se kaže hvala nama koji smo otišli pre tebe i koji smo ti omogućili da odeš na brod i da ne platiš ništa. Nema na čemu, dušo, ljubim ja tebe da pukne. Komentar je totalno na mestu, ali samo sam hteo da objasnim da zaista nama su naplaćivali to. Znači, oni su uzimali duple pare. Dok je kompanija to saznala i dok je to došlo do kompanije, kako kompanija može da zna da su oni meni naplatili? Ne može. Osim ako mi ne kažemo. E sad kad smo mi počeli da dolazimo na brod u maloj većoj količini, u maloj većoj, im počeli malo više da pričamo i da komuniciramo kako smo mi platili, onda su oni to stopirali, onda si ti, dušo, otišla za džabe, da si meni živa i zdrava, nek si meni radila i još bila i asistent. Ljubim tebe da pukne. Ja sam radila 5 godina na Karnivalu i Vikingu, kupila stan,
ostvarila cilj, ali ne bih mogla da se vratim, a lepih uspona bilo je jako stresnih i napornih iskustva za ceo život. Taj balans koji se stvori na brodu, eto vidiš, ti si radila na karnivalu i vikingu, ja nisam htio da menjam jer meni sve to na kraju isto. Isto je sve to, druže, možda radiš da god otiš, brod je brod. Ovde bolje, ovde lošije, sve to isto. Isti ljudi, isti karakter, sve to isto. Jer ja mogu da pričam priču, svi će da se slože, na kraju brod je brod. I to tako funkcioniše. Balans dobrih i loših stvari je prosto neverovatan. Znači, koliko loših stvari može da te strefi u toku ugovora, ne možeš da veruješ, a opet se na kraju setiš onih lepih stvari i vraćaš se na brod jer nekako... Prvo, novac je dobar, svi se mi vraćamo zbog toga, jer džaba što je tebi lepo i što ti putuješ ako nemaš para, džaba ti taj stres i sve ako to nije plaćeno, ali svi se vraćaju na brod zato što već imaju posao, siguran je posao, vratiš se, znaš da imaš, znaš da ćeš dobiti pare, znaš koliko ostaješ i sve to, ali je naporno. Stvarno, posle nekog vremena baš postane naporno i baš se zasitiš svega toga i jednostavno dođe to neko vreme kada moraš da staviš tačku na sve to i kažeš dosta je, ne vraćam se. Kaže Dada, ne znam čemu tolika dramatika, 2006. Carnival Cruise, lepo iskustvo, Amerika ko Amerika. Ne znam ja čemu tolika drama, dušo. Ja sam se tolike godine pitao čemu tolika drama. Amerika kao Amerika, ne možeš reći ljudima samo Amerika, Amerika, jer dosta ljudi nije izašlo iz Srbije i ne znaju šta znači Amerika kao Amerika. Kada sedneš sa nekim da pričaš samo zato što si ti videla, ne znači, ne znači da ostali ljudi znaju. Njihova klasika, jednostavno ili si za rad tamo ili ne. Slažem se potpuno. Ali, ja ne znam da li sam za rad ili ne. Ovaj serijal je namenjen za ljude koji ne znaju da li su za taj rad ili ne. Moramo da gledamo perspektive da ja objašnjavam ljudima generalno koji nisu bili na brodu, možda neće ni biti, ali čisto da znaju šta se sve tamo dešava i šta sve može da se desi, pa oni da odluče da li su za rad tamo ili ne. Naravno, moram da napomenem da to što ja pričam je ništa na osnovu onog iskustva. Dobra opcija za dalje napredovanje posle 5-10 godina, školovanje, upoznavanje ljudi itd. Sve se slažem, jeste jako dobra opcija, zato ja ljudima kažem da treba da odu, treba da iskuse, da probaju mjesec, dva, tri, pet, koliko mogu da izdrže, 10 godina, 15 godina, neka stvore sebi nešto i to je to. Dramatika je stvorena iz tog razloga što želim jasno da kažem ljudima šta sve se prolazi. Ja ne želim ovdje da sedim, da pričam kako sam izlazio, i kako sam bio ispred tramvaja u San Francisco i kako sam pio Starbucks i kako sam leteo za Australiju. Ja hoću ljudima da ispričam sve. To što sam ja imao jednostavno takav život tamo, da je sve bilo drama, to je druga stvar. Šta ću kad sam takav? Ivanka Seka, hvala ti za 2 funte. Nisam znao da to može da se gifta i na YouTube-u, tako da hvala ti, to sam teo da kažem. Dalje. Joj, taj Earl Grey čaj mi preseo. Meni je svaki preseo. Evo, da stanem ovdje, malo je duži komentar. 2009. godine su svi Britanci bili na brodu. I to su svi, may I have a cup of tea? E sad, kad ti navikneš na neki engleski u filmovima, serijama i tako to, i kad ti dođeš na taj brod i kad ljudi počnu da pričaju taj britanski engleski koji se razlači, koji je tako, hello there, how are you? Everything is lovely. Ne razumijem zašto mora toliko da se razlači. Podsjeća me na fitness blizakinje. I sad ti kad slušaš to svako jutro, good morning, how are you this morning? Malo to počne da iritira. I nekako imaš utjecaj kao da se svi oni benave, razumeš? Kao da šta mi se bečiš? Reci bolan šta hoćeš, may I have a cup of tea, to je to. Zamisli, ja sam 9 mjeseci slušao, may I have a cup of tea? I na kraju, pošto jel te, znaš kako to ide u životu kad nešto ne voliš, to ti se da najviše. Eto, ja ne mogu da ih slušam, više mi se smučilo. Oni meni dali onaj troli i ja ga guram tako kroz Horizon Court, kroz onaj buffet i samo dolivam. A sad najžešće je. Taj brod prima negdje oko 2-2.500 putnika i sad ti zamisli 2000 Britanaca koji dolaze na doručak, a ti imaš male termose od litru
i sipaš vrelu vodu u njih i popakuješ kesice čaja i sad ti koliko god da napuniš, druže, to je litra. Znači, to ti je 5 šolja. Jer ti neko uzmeš i 10, druže, 2000 ljudi, pa treba, ne možeš čaja poslužit koliko piju. I svi su, may I have a cup of tea? How would you like your tea? Black. Ali kad mi kaže, with just a little bit of milk. Reci, Bora, lepo, stavi malo mlijeka i to je to. Stavi sa strane, pa sipaj koliko god hoćeš. I sad sam ja tako, ne znam zašto, imao sam dobro pamćenje, nekako skontam neke ljude. I sad idem gurom troli i zapamtim. Oh, you had, ti si imao crni čaj, ti si imao sa mlijekom, nekoga zaboravim pa pitam kako je, pa se setim peti dan. Uglavnom su se svi vraćali jer im se sviđala usluga. I sad je fazon što oni čak, kad vide da ti ideš sa tim trolijem, oni neće čak ni da ustanu. Nemaju potrebe, nego čekaju tebe i sad ti ideš i juriš i sad je još gore kad ti imaš 2000 Britanaca koji sede ovako i već su uzeli tost i sve i on uzme taj tost, naravno neće da ga jede dok ne dobije čaj. A onda kad dobije čaj, taj tost je već hladan i onda se žali kako je tost bio hladan dok sam ja došao da poslužim čaj. I bila je ta jedna osoba koja sam ja došao, poslužio čaj i rekao, sa mlekom, bez mlijeka, just a little bit of milk. Ja sljedeći dan kad sam došao, setim se te osobe jer mi je išla na živac. Setim se te osobe i prepoznam je i dolazim i kažem ovako, rekao, I know. Rekao, black tea with just a little bit of milk. Ona počela se smije. Uglavnom sam dobijao lep bakšić zato što sam ih lepo tretirao i zato što sam pamtio koji čiji čaj. I tu sam skontao, eto kako se pravi bakšiš. Tu sam jako lepo bakšiša napravio i mnogo je dobro bilo zato što su funte. A funte imaju najveću vrijednost kad ih pretvoriš u dinare. Znači, šuška na sve strane. Nije isto kad dobiješ 5 dolara, kad dobiješ 5 funti. Dolar ima najmanji kurs. Ja sam se ja trudio da popamtim ko šta pije, kako šta pije. Nisam se ni trudio, jednostavno mi se tako mi se zalomilo. Zapamtim i to je to. Nisam znala niti šta mi gost traži, niti to da ponovim pitam nekoga. Ne znaš, nisi se nikad susretao sa tim, nikad nisi radio u takvoj okolini, nikad nisi radio sa takvim ljudima, nisi služio takvu hranu, ne znaš, eto viš kaže, a tek guacamole, bože šta mi ovaj traži da je to da nađem. Ne znaš, traži ti neko nešto. Meni je haotično bilo kad mi naruče neki koktel, a ja, druže, ne znam da ga ponovim. I oni meni dođu, kažu ime koktela, a mene je sramota da pitam ponovo, ne znam šta je. Pa onda ja uzmem meni i poturim njima, obično, tako sam radio, uzmem, poturim meni i kad on naručuje, ja kažem, jel možete da mi pokažete koji je? Ili stanem pored njega i onda gledam da mi ubode prstom. I onda uzmem i pročitam. Ali je žalosno kad mi naruči koktel ili piće ili neko pivo, otkud ja znam. Znači, ja nisam nikad čuo ni za Budweiser, ni za Bud Light, ni za Amber, Coors Light. Mi to ovdje nemamo. I on meni dođe, kakav crni Coors Light, druže, nemam pojma ni šta je to. Coors Light, ne znaš, jednostavno nemaš u Srbiji. Gdje sam ja pio ovdje Coors Light? Budweiser, Bud Light. Nije bilo, druže. Jelen, lav, zaječarsko, to je to, zidarsko. Naručiš krmaču i to ti je to. Kakav crni Coors Light, odakle mi Coors Light? I onda ja odem na bar, ja ne znam i da ponovim. I onda ja to smrđam. Ne bi li on skontao isto onako kako ovaj meni je rekao, tako i ja protutnim kroz zube. I onda on kad meni daje, onda skontam šta je. Ali onda nekad nailazio sam i na to da su ovi bartenderi koji su Indijci, Filipinci i tako to, znaju da budu dosta bezobrazni. Znaš, kao ja znam, ti ne znaš. A onda kad ti njemu dođeš i kažeš da ti donese neku hranu, ne zna šta je, ne zna kako se kaže, a pametuje. Mene to najviše nerviralo kod bartendera, što nikad nisu shvatali naše neznanje tog pića, nismo imali poznavanje kao što su oni imali. A ja nisam, oni nisu poznavali hranu. Uglavnom, nekad nisu hteli namerno. Dođe i kaže, ne znam šta je to. Jer vidi da ne znaš. I onda te šeta. I onda ti odeš ponovo kod gosta, pitaš je, jel možete, molim vas, da mi kažete, ja ne znam. Znaš kako je žalosno kad dolaziš iz takve zemlje? Ne znaš, jednostavno nisi se susretao sa tim i sad treba da dođeš, kažeš putniku, izvinite, ja ne znam šta je to, jel možete da mi kažete?
a on dođe i bezobraznik namerno te drnda. A očisti što ti treba, a očisti što treba ti doktorat. A, očistiti što treba je doktorat, da, da. Joj Bože, koliko se smijem, svoje prve trenutke na najvećem brodu na svijetu preživljavam ponovo gostiju 6600 plus 2250 posade 18 pratova. Dođeš među tolke ljude, ne znaš gdje da se okreneš, ne znaš šta da radiš, a ne znaš ništa. Ne znaš ni koju uniformu treba da obučeš. Brate, jesi li se znao potpisati, da ste to i to učili? To je jedino što sam dodao da se potpiše i potpisivao sam se ćirilicom. Ja, mene nije sramota da kažem da ne znam. Mene je sramota kada ljudi kažu da znaju, a ne znaju. Kad se ljudi prave pametni, previše, samo zato što su nešto naučili. Ovako, da rezimiram jednu stvar zašto nisam kivan na Filipince i na Indijce, nego evo šta mi se generalno nije svidjelo. Oni dolaze iz mnogo veće bede nego mi. Ali, oni za razliku od nas, kada se dočepaju i one neke pozicije i počnu malo da zarađuju, postanu jako drski i bezobrazni. I ono što naš narod kaže, kurčeviti. Zato nisam mogao tako neke ljude da progutam, jer što se kaže, kad se opanak popapuči, to tako izgleda, a ja to ne mogu da smislim. Jer ja ne moram da se trudim, jednostavno sam takav i hvala Bogu i zahvaljivaću se Bogu što mi je dao dovoljno pameti i dovoljno ambiciozan sam, ali sam u isto vrijeme skroman i znam koliko mi je dosta i koliko mi je potrebno da bih bio srećan. Ali ne volim kada ljudi se podignu i kada samo zato što malo više zarađuješ, što ne znači da si ti pametan i da si ti inteligentan i da si ti uradio ne znam nija šta. Prvo, ti si došao u kompaniju koja već ima sve zapisano, napisano, tvoje samo to da naš trebaš da naučiš i oni ti daju napređenje. To je to. Ništa drugo. Ali jednostavno neki ljudi se ponašaju, ima toga i kod nas. Dođeš na neku poziciju i zaradiš 5000 evra mesečno i sad samo zato što si ti sposoban da uđeš u salon i da kupiš auto za 20.000 evra, to ne znači da si pametan, to znači da imaš dobru platu. Ali odmah ljudi dobiju to neko ponašanje, odmah se podignu. I mene to najviše nerviralo kod tih Indijaca i Filipinaca, što druže, došao si iz veće bede nego ja, a praviš se pametan i da ostaneš sutra bez tog posla, ti ne bi znao ništa da uradiš. Lako je raditi za drugog i primati veliku platu, ali probaj sam da se snađeš i da napraviš sebi biznis i posao, pa onda da vidimo koliko si inteligentan. Tu se, druže, pokaže inteligencija. Tako da, iz tog razloga nisam više pridavao slučaju, više značaju tome i to je to. Ja sam bila 10 dana na tom istom brodu kao turista, pa sam upoznala sve za to vrijeme. Nema šanse da se izgubi, sve ti piše, nemoj zajebavati. Mirjana, ti si prvo iz Srbije. Drugo, ti si bila u turističkom delu, kao što si rekla, turista. Jako velika razlika je biti turista i biti član posade. Ti imaš određeno kretanje i za turiste je mnogo uproštenije nego za članove posade. Naši hodnici nisu jednostavni kao vaši. Naši hodnici su, znači, prvo, kao što su putničke kabine podeljene na parne ili neparne. Ali vaš hodnik kad uđeš u kabine je ovako pravo. Možda eventualno bude da ideš ovako i to je to. Naš, pokazat ću video snimke da vidite kako izgleda naše silaženje dole i koliko tih stepenica ima. Pokazat ću tačno snimke gdje se nalazila štamparija, gdje se uzimala uniforma, sve sam snimio da vidite da nije bilo baš toliko lako. Jer dole je suženije i sve to mora da se napakuje i da se složi. Dole imamo watertight vrata, to je nešto što vi nemate.
Znači, pričao sam već, znači, brod je ovako, podeljen je na 8 sekcija. Svaka dole sekcija, znači, do trećeg sprata. Treći sprat je pola voda, pola je ispod vode, pola je iznad vode. Ti delovi imaju watertight vrata koja se zatvaraju. I ti, ako se ta vrata zatvore, ti ne možeš da izlaziš iz jednog kompartmenta u drugi kompartment, nego moraš da ideš gore dole i da nalaziš druge načine kako da pređeš. Voleo bih zaista da je to bilo toliko jednostavno kao što izgleda za turiste, ali nije. Jer za vas, recimo, postoji taj Lido deck gdje ti ideš, recimo, na precu kabine, prolaziš kroz bazen, pa ulaziš u restoran. Samo pravo. To je to. Kod nas je to malo drugačije. Ne ide se samo pravo, jer recimo ja da bih došao do restorana, ja moram da idem recimo iz svoje kabine tim hodnicima, gore dole sa strane gdje već ne znam ni ja, i onda na kraju nije na tom spratu, nego ne možeš da se popenješ sa petog, nego moraš sa četvrtog u stepenice i onda zakovrneš ili levo ili desno, jer imaš 15.000 vrata, te za pušaonu, te za WC, te za dishwasher, te za ovo, te za officer mess, a sva vrata ista. Nije baš to bilo toliko jednostavno, dušo, voleo bi Mirjana drušo da je bilo, ali nije. Odgledala većinu videa, ono što me zanima sad, da li pomažeš novo prispelim ljudima oko svega, jer je te bilo nepoznato u početku. Da, postoji taj, mislim da sam to već i rekao, a jesam, postoji taj izraz lica kada se ljudi pojave na brodu, tačno vidiš da je nov. I automatski staješ i pitaš, gdje ideš dušo? Znaš i gdje je skrenula? Znaš i gdje je levo? Tačno se vidi. Vidi se prvo i po uniformi, vidi se kako je obučena osoba. Tačno se vidi kako je bukla. Znači, nekad je dovoljno da vidiš osobu kako je bukla u uniformu, vidiš da je nova. Ljudi koji su meni pristajali, ja nisam se bavio toliko sa novim ljudima. Ali iskreno ti kažem, i oni koji su bili stari, nisu imali neko veliko znanje, zato što dosta menadžera nije objašnjavalo. I onda sam se ja trudio, bez obzira da li si novi ili stari, da odradim trening isti svima. Prvo bih stao i pitao. Lepo bih rekao, hoću da te pitam pitanja, znači ne da bih te sad omalovažavao ili mislio da si glup. I uvijek sam to radio jedan na jedan, da ne bi ostali presiju, da se ne bi osjećali glupo pred nekim drugim. Znači, hoću da znam tačno šta znaš, da bih znao šta treba da ti objasnim. Da vidim koliko ti je znanje. Za novodošlice, novoprispele ljude, to znači, mislim, to bi bilo stvarno glupavo da sam bio debil i da sam okretao leđa ili bilo šta. Ali da, ja sam se dosta bavio sa ljudima koji su došli, koji su novi, baš zato što sam imao dobar engleski jezik i baš zato što su mogli da me razumeju i baš zato što sam mogao i imao strpljenja da im objasnim i da im kažem i da mogu sve da me pitaju. Zato su me stavljali. To sam rekao i u zadnjem videu, da sam baš bio zadužen za to, za nove ljude koji dolaze, da ih obučavam, da ih objasnim, da ih provedem, da im pokažem, da im stavim do znanja bilo šta da im treba, da sam ja Ivan, menadžer sam, izvolite, pitajte mi šta god hoćete. I nije bilo u fazonu, vrata su ti otvorena, tako da, vraćali su se, pitali su se i objasniš ponovo i ponovo i ponovo dok ne skapiraju. Jer što pre oni skapiraju, meni će biti lakše. Manje dolaze da me pitaju. Čim nisi završio školu, to se uči školu, a da se ne čudiš, nisi naučio kako da se ponašaš sa gostem. Neću da budem bezobrazan, sestro, ali si nepismena. Ja, boga mi, nisam učio školu, ali ovo bih bolje sastavio. Pretpostavljam da si tela da kažeš da nisam imao odnos sa gostima zato što nisam učio školu. Odnos sa ljudima se ne uči u školi. Vas, ni u jednoj. Ni u jednoj školi. Ni jedna škola na ovom svetu vas neće naučiti odnos sa ljudima. Možeš završiti i psihologiju, možeš završiti i biti, znači, i psiholog, i psihoterapeut, i ne znam nija šta. Niko te ne uči kako da se odnosi sa ljudima. Ne postoji knjiga na svetu koja će ti, makoliko mi to pokušali da pišemo, koja će ti objasniti, reci ovako ili reci ovako. Ljudi nisu mašine, mi nismo veš mašina, barem ja nisam sudopera, ja nisam smederevac, evo pre neki dan sam u live-u čitao 16 strana kako se rukuje sa smederevcem. Znači, za ljude ne postoji manual, znači nemaš ručno, automatsko upravljanje sa ljudima. To su neke stvari koje moraš da prođeš kroz život.
ti možeš da naučiš kako se odvrće šraf, možeš da naučiš kako se kači auspuh, ali ne možeš naučiti da proceniš čoveka. Niko od nas na svetu ne može toliko dobro da proceni čoveka. I onaj ko je rekao da ja znam dobro da procenim čoveka, ne znaš, jer da znaš, ne bi imao bivše, ne bi imao propale veze iza sebe, nego zbog svoje procene bi već iz prvog ubo i našao tu pravu osobu za ceo život. Dakle, nemojte mi lupati gluposti i reći ja znam dobro da procenim, ne znaš. Niko ne zna da proceni i svi se mi zeznemo u nekom trenutku. Škola može da me nauči vino, može da me nauči kako se postavlja sto, kako treba da stoji sto, stolnjak, ovo ono, ali škola ne može ni jedna da te nauči kako da se ponašaš, kako da izgledaš, kada da se smeješ, kada da budeš strpljiv. Ne postoji, znači, priručnik za to. Tako da, samo malo, ako može sljedeći put, malo ovo jasnije, nešto mi baš trebalo mi vremena, malo pre sam stao i gledam šta je pisac teo da kaže. Oni koriste brodske termine forward, staff, room, majatore, oni samo pričaju engleski, ništa veše. Jeste, Dragane, pričaju samo engleski, ali ja to nisam znao. To su za mene, ja pričam priču kako sam u tom trenutku se osjećao. Jer ja engleski kada sam učio, i engleski kada sam učio iz TV-a, izvini, ali ja nisam imao i nigde nisam čuo ni forward, ni aft, ni starboard, ni port, ni staff room, ni engine room, ni bridge. Ja nisam gledao ni serije, ni filmove sa brodovima, o brodovima, da bih ja to znao. Ja pričam, znači, tačno pokušavam kada objavljujem određeni video, pokušavam da se vratim u to vreme kako sam se osjećao, kakvo sam znanje imao. Znači, ne pričam sa ove tačke gledišta. Znači, ako sam pričao da sam bio na prvom ugovoru, ja vama pričam kako sam razmišljao i šta sam radio na prvom ugovoru. A ne sad ja da peglam što sam bio glup ili nisam bio glup. Priznajem, bio sam glup, ja nisam znao šta je to. Ne znam, nisam se susretao i to je to. Reći ću da ne znam, milion puta ću reći da ne znam, zato što nisam znao, brati mi. Ja i neće mi biti sramota kad ne znam. Ne moramo biti odgojeni na kariju da bi voleli. Ja recimo obožavam kari, a to što srpska kuhinja nije znala za kari, to je naš nedostatak. E, ovo ne volim. Vi ste verovatno imali priliku da odete negde i da probate kari. U vreme kad sam ja pre odlaska na brod, nije bilo karija kao začina. Nisam ni znao šta je kari, a tek kad sam došao na brod mi se nije svideo, zato što se svi Indijci osjećaju na kari. To je onaj fazon, otišao sam u inostranstvo, probao sam nešto i odmah smatram da je to u Srbiji nedostatak. Ja isto tako smatram da ima dosta stvari u svetu koje mi nismo probali, nismo vidjeli, i smatram da je možda i bolje da ne dođe ovdje, ako ćemo već tako da gledamo. Tako da... ti odlasci u inostranstvo i sad kao ja sam probao Starbucks, pio sam Starbucks, eto u Šapcu nema Starbucks, u Jagodini nema Starbucks, to je nedostatak. Ne. Znači, to što sam ja imao priliku da odem negdje u inostranstvo, nešto da probam, ne smatram da su drugi ljudi glupi i da je to njihov nedostatak. Meni je samo žao što ljudi ne mogu da izađu ili da probaju ili da donesem. Ja sam znao ljudi da pakujem začine. Znao sam da donosim sve i svašta sam znao da donosim. I od začina i od kafa. Kafa odavde, kafa odavde, kafa odavde. Donesem vino odavde, donesem himalajsku so, ne znam, odnekle. Jamajčansku kafu, sećam se dobro Blue Mountain da sam donosio, zato što je to jamajčanska kafa i onda kad dođe društvo, tako sednemo, hoćemo li da probamo, neko da probate svi jamajčansku. Znači, ja to nisam gledao kao nedostatak, nego jednostavno ljudi nisu bili na Jamajci. Znači, to što neko nije imao priliku da proba kari, ne znači da je naš nedostatak i da smo mi glupi. Nekome se sviđa, nekome se ne sviđa. Vama se sviđa, meni se ne sviđa. Nekome odgovara, nekome ne odgovara. To što je neko spavao sa Indijcem ne znači da je nečiji nedostatak. Neko voli, neko ne voli. Meni generalno Indijci mogu da se istuširaju i dođu na posao, druže, on posle 2 minuta se oznoji, on se osjeća na kari. Znači, to je isto kao kad bismo mi izašli na ulicu, osjećali se svi na vegetu. Eto.
da trpamo toliko vegete, da to toliko jako, da kad se osnoviš bajo moj izbija kroz pore, znači miriš na 3 km. Ja kad pričam sa Indicijama, ja kažem stan tamo, stoj i dopisivat ćemo se. Osjeća se, brate mili. Sve što si do sad naveo svih 5 delova je 100% tako, bila, videla i ostala poduže, ko preživi brod ne ostaje isti. Hvala ti Indigo, to je sad dokaz da sve ovo što sam rekao, uključujući i za hranu i za sve to, da je istina. Ja zaista neke stvari kažem kao moje mišljenje, ali neke stvari kažem kao realnost. Koliko god da smo ga nekad proklinjale drugarici, ja sad kažemo hvala jer je interesantna škola sa više životnih aspekata. I ja se potpuno slažem sa tim. Ne bih menjao to iskustvo ni za šta. Ni za šta ne bih menjao brodsko iskustvo. I što se tiče ljudi, što se tiče kultura, i što se tiče upoznavanja različitih nacionalnosti i života sa tim ljudima. Jednostavno sa tim da shvatiš da postoje drugi ljudi tamo. Mislim da kako vreme prolazi, sve više idemo sa onim pre je bilo bolje, ljudi su se pre više družili. Ljudi su se pre više družili da smo bili adibede, zato što ništa nismo imali, zato što nam je trebao komšija da pozajmimo stolice za slavu jer nismo imali dovoljno. A u današnje vreme sve možemo da kupimo, da iznajmimo i sve nam je dostupno i onda nam taj komšija više ne treba jer sve možemo sami sebi da priuštimo i ne oslanjamo se ni na kog i zato smo se udaljili jedni od drugih. A udaljili smo se jedni od drugih zato što smo, dok smo zavisili jedni od drugih, previše morali da trpamo nos jedni drugima i da se objašnjavamo jedni drugima da bismo sačuvali te ljude oko sebe. I brod mi je recimo baš pomogao oko tog, kako da kažem, komunikacijskog dela sa ljudima, da trpiš ljude takvi kakvi jesu, ali bez da moraš da im objašnjavaš bilo šta i bez da ti smetaju da zavisiš ili ne zavisiš od njih. Zaista je vredno iskustvo, zato kažem treba ljudi da odu na brod. Moja kabina je bila napred, na provi broda tišina, nema buke ni vibracije, tako da sam mogla mirno spavati. Kabinica 2 x 2,5 metra, ja cimer se ne možemo zajedno kretati kroz kabinu da se ne sudarimo. Marine, to je zaista istina, zavisi u kom delu broda je kabina. Ja se dobro sećam da su kabine napred, u nižim delovima broda, znači ono drugi, treći sprat, to je bilo rezervisano za kuvare i za perače sudova. I dobro se sećamo kad jednom sam pravio neke snimke baš i zalutao sam u taj deo broda, imam i te snimke. Svi kuvari kada završe večeru, uniforma stoji ispred i cipele stoje ispred. Jer oni su ceo dan u istim cipelama i ceo dan ta uniforma naravno nakupi se mirisa i svega i ne ostavljaju u kabini jer se osjeća, nego ostavljaju ispred. Ne znam da li nose istu uniformu, sljedeći dan to nisam baš stajao i provjeravao da li će da je unesu ili je nose na pranje. Ali prednji deo broda je uvijek bio tiši, osim kada se diže sidro. Imam i taj snimak da se čuje kolika je buka i čukanje. To je isto bio problem što su na prednjem delu broda bili ovi stolari, varioci i tako to, onda kad krenu nešto da čukaju, da vare, tako to odvaljuje, baš imam snimak toga kakav je zvuk, a kad nazoveš, kad se žališ, oni ti kažu deal with it. Što si bliže spoljnom delu broda, sve više čuješ lupkanje talase i more. Onda imam i snimak gdje se čuje to otvaranje watertight vrata i zatvaranje i to je jako lep osjećaj, čućete kakav je zvuk kada legneš da spavaš. Sve zavisi u kom si delu broda, ali da je bučno, bučno je. Sad, ne možete da očekujete ovu tišinu. Kada kažem bučno, ovo je tišina, ali sam rad motora i svega, uopšte kretanja broda, ventilacije i svega, to se sve čuje. I eto vidiš, to bi bilo to što sam za prvih pet iz prvih pet delova odvojio što se tiče komentara. Eto, čisto da razjasnim ljudima, ako neko ima još neka pitanja, pišite slobodno u komentarima da razjasnim dalje ili kako već. Uglavnom, hteo sam malo da se posvetim komentarima, pa da nastavim dalje. Imam ja još da pričam, imam ja još snimaka preko zime. Definitivno septembar je mesec. Imaću manje posla.
Samo da napomenem, opet vam hvala puno, mnogo, najviše na svetu, zato što sam u petak imao slavlje za 120 ljudi, zato što smo juče ceo dan bili na terenu i imali smo slavlje za 20, za 40, za 50 i za 60 i danas se postavlja još jedno za 80 osoba, tako da sam ovaj vikend odradio oko 7 slavlja, jel tako? Ne računam jedno da sam odneo samo za slavu 10 stolica i 1 sto. Magazin je kompletno prazan, hvala vam na tome. Zato kažem, ja hoću da radim. To sam te da se zahvalim. I ono što hoću da kažem je da preko zime ću malo više se posvetiti ovome što se tiče tog vizualnog dela sa slikama, snimcima, objašnjavanjima ovoga što sam sada ispričao, ali da, imat ćemo celu zimu pred nama, tako da stićemo mi do 100 i nešto delova, hvala Bogu. Ja sam pričalica, ja volim da pričam. I eto, ljubim vas da pukne, hvala vam. Idemo dalje na sljedeći deo. Rad na brodu ne prestaje, znači dušo 16 godina. Ovo je ništa. Idemo dalje, ljubim da pukne.